Kratko i jasno poručuje, kaži Janjušu da, pa sada da ne izgovorim šta da. Da ga puši? A baš si mi je potres... Očito da nije saglasan sa tvojim mišljenjem i sa načinom na kojem kažeš. Evo i kaže Bebica, kaže Jašku da je sve u pravu. Bebica te pozdravlja. Šta ja to kažem, to stvarno tako mislim, brad. Šta ja sad ima da... Priča neko ko će reći, Miljana će šta meni reći. Kako si odnosu sa Miljanom? Odličnim, odličnim, ali to je sad što sam... To je sad što sam, ja ne znam šta sam ja rekao da to nije istina. Pa da je ono njega, pa mislim, ne znam šta, zbog čega si Miljana tačno uredila, ali... Svaka čast Miljani što je ona napravila od njega, mada ono, znaš, ne mogu kaže napravila, jer to je sam dečko dozvolio. Znaš, napravila od njega tu da je... se blamira, dečko, ozbiljno se izblamirao, iskreno. Ne znam da li se on slaže sa tim, možda se ljuti kogod hoće, ali ja onako najiskrenije kažem. Evo kaže da si se upravo poslao. Evo, Bebica upravo sada meni šalje poruku i kaže, reci Janjušu da je sve u pravu, Jašku u stvari, kaži da je sve u pravu. Evo. Tako da Bebica te pozdravlja i... Mislim, ja sam sad napljuvao Bebicu, mislim napljuvao, nego sam rekao onako ako mislim, on se čovjek nije naljutio, razumiješ, rekao je, u pravu si. Ja kad je meni neko nešto u pravu u životu, ja kažem da je u pravu, nema potrebe da sad ja nešto što nije, kažem. Ok, imamo telefon, pa ćemo nastaviti dalje. Dobroveče. Dobroveče. Ko nam se to javlja? Pozdravim iz Nikšića. Iz Nikšića. Kako se zovete? Pozdravite nam Nikšić. Ljubica iz Nikšića. Ljubica, izvolite. Pozdravim ja Janjuša. E, tako sam. I mislio iz Nikšića. Svaka čast. Veliki pozdrav Janjuše, kralju za tebe. E, vjeruješ i da sam skoro, sad sam na Adi Bojani sjedio tu sa jedno 4-5 Nikšićana i bio sam kod jednog mog druga Peje Andrije dolje u Adi Bojanu i on je iz Nikšića. Pa prošle godine ti bio Ličnić, Janjuše, tako mi je žao, nisam te mogla na trg da se upoznamo, a znam veze povezano sa tvojih porodice, tvoje supruge s Markovićima iz Nikšića, sve znam. Jeste, Bogom. Jeste, Bogom, ja bio sam gore u Nikšić. Znam. Pa evo, nekoga puta sam ovdje pokušavala da se uključim, kad se ti veliki pozdrav, ja sam ti dio svojih kraljica, da znaš. Nemoj pričati. Evo, Ljubice, budući da ste deo njegove kraljica, da vas pitam, da li je vas vređalo to kada Janjuš kaže svi koji glasio za mene ili koji glasio za ove ljude su ovakvi ili onakvi, sada da ne navodim i kada se izdržavao na taj način? Nije. Pa normalno. Zato što ste jako inteligentna žena. Pa znaš kako, on se voli da se šali. Možda je trebalo ipak. Ja Janjuša smatram da voli da se šali, a on je samo nekoliko prilika bio izvjerovodira, ono kad je povrijedio, bio ruku, ja sam mislila povrijedio je kuk ili nogu, ne znam, toliko sam plakala, nešto mi je žao bilo, što onda vam kažem. Moja duša, moja sreća. A inače, Janjuša gotivim, baš ga gotivim. Svi mi griješimo. I pratim ga na ove društvene mreže i on ponekad govori, ponekad ne. Tako, drago mi je, sam se noćas uključila. Ovako, htjela bi da ga pije hlađu, neću da komentarišam, o njoj ima loše mišljenje, tako o nju neću. Pa možete i loše mišljenje da iznesete slobodno. Vi znate, gospođo, da sam ja blindirana i da mene vaše mišljenje apsolutno ne zanima. Pa ne, samo sam htjela da pitam kako si izbjegla ti i Maja silovanje u Budvi, kako je bilo to dolje? Kako je bilo letovanje u Budvi? Ne, silovanje, kako si bilo daleko bilo? Ne, čuli smo to za... Pisalo se da je neko pokušao da siluje tebe i Maju. Da, to nije, to je neistina, apsolutno nikakav, ništa, apsolutno nismo imali tako nekog tog tipa. Da, neprijatno. Možda su vaši želji htjela nekoga da silovanje. Gorele smo u Budvi, gospođo, tako da nemojte, molim vas da se sikirate za nas, molim vas. Vidim da ste se zabrinuli. Da, Janjuše, mogu tebe da pitam nešto. Možete, kako da ne, gospođo. Nemoj me prestira, Janjuše, kralju, vada si bio kralj. Jel čuo, Janjuš, da smo silovane? E, gospođo, izvolite, gospođo, moja dobra. To kaže ta pendolina. Pendolina? Pendolina.
Ja sam poršelina. Kaže da je ona poršelina. Poršelina, gospođo! Šta kažete, gospođo? Da me još nikad vodila na... Šta mislite? Šta mislite? Pa drago, da mene si pedolina. Gospođo, ne vozim se na pedolinu. Kako se zove veše, gospođa? Ljubica. Gospođa Ljubice! A to znaju ko nas, ono, gospođa, pedolina. Ne mogu sad... Vama je zapravo simpatična slađa, ali evo želi Janjuš da vas pita nešto. Aj, izvoli Janjuše. Reci mi, molim te, što bi se desilo kad bi se slađa ovako pojavila u Nikšiću? Ovako u golog kreaciji. Aj, nemoj, Janjuše, da me zasmijavati. Znaš kakve su Nikšićanke, djevojki, žene, to snaje... Ja sam baš sam bio s dvije ljetos. U Crnoj Gori. Evo, Janjuše, dolazio si Nikšić pa si vidio grad. Jedne se ne sjećam, jedne... Vidio si kakvi si stanovi, to ne sjećaš ni šarim. Kakvi moj. Jel imate vi sina? Šta biste vi rekli da vam snajka bude slađa pošelina blinda? Ne, daj Bože. Što? E, nemojte. Zamislite, ujutru pijete kafu ti slađe, ujutru dobro jutro snajka. A šta to meni fali, gospođo, ja se izvinjavam. Ja ne znam isto šta. Mene baš interesuje. Ona ima i viška, gospođo. Recite mi. Samo mi recite jednu stvar, koga ste vi podržavali u zadruzi, gospođo? Ja, gospođo, vidi, ja nikoga ne mrzim, u životu nikoga ne mrzim. Pa meni ste i tekako se obratili sa mržnjom. Sačekaj mene, prvo saslušaj me. Napravila si dvije greške u realitiju, znam kad si ušla i kroz te dvije greške ja vidjela sam kakva si osoba. Ti si, kako je vjetar duvao. Znaš što bi rekla, kako vjetar duva, e takva si ti. Znači, okrećala si kako si vjetar duva. To nije istina, gospođo. Ja sam uvek ostala do kraja sa svojim prijateljima i nisam ih menjala kao čarape. Pa kojim prijateljima? Mojim prijateljima, mojim prijateljima. O čemu pričaš? Prijatelj, znaš kako je prijatelj? Prijatelja biti, koja žak soli ponadi bude prijatelj. Dobro, naravno, ali to prijateljstvo se gradi, gospođo. Samo sekund, mogu li ja vas nešto da pitam? Reci, pitaj. Mogu li? Hvala. Mogu. Pošto vam je favorit, vi ste fan Janjuša, zanima me od ženskih osoba ko vam je bio favorit. Da ti kažem, što se mi, ja podržavam Janjuše i Janjuševo realiti. Ja sam samo imala... Sam bila fan sa samog jednog učesnika zadruge koji je bio i koji je diskvalifikovan par puta, to je Vladimir Tomović. E, dobro, moj bio je favorit, znala sam za Janjuša, bi bila mi Aleks i drago mi je. I Aleks je bila, baš me zanima, gospođo, što me ne volite, hvala lepo. Sve ste mi objasnili, gospođo, hvala lepo. Ma neću zavek, neću zavek. Sve ste mi objasnili, gospođo. Ne. Sve ste mi objasnili, sve mi je jasno. Ti si ušao u zadrugu, kada hoćeš neki svoj sebe, pokažeš, ajde, ako ti imaš koliko, 36, 7, 8 godina. Ja nemam 36, gospođu, godina imam 32. A to nije ni važno. Ti si jednog kraja iz Užica, gdje bi treba, ajde, mala si, po meni dvije, tri greška, ajde, nema veze, ti mi grižimo. Ok, ali me zanima, rekli ste da nećete da me komentarišete, gospođo. Sad, ja uopšte ne mrzim nikog, ne mrzim ni tebe. Ti vidi se da radiš na sebe, atraktivna si to. Ja hvala lijepo. To vidim, da radiš na sebe, atraktivna, ali ne možeš biti jedna Stanija Dobrević. Ne možeš. A vama smeta što, ja sam se odrekla tog naziva. Pa si se odrekla kada si shvatila da ne možeš možda da je pariraš ili da postaneš ona? Nije, apsolutno nije istina, nego prosto ja sam se odrekla baš iz tog zato što gradim svoje ime i prezime. Jeste to istina što se tiče Stanije Dobrojević, Užička Stanija. To je meni bio Užička starleta Stanija, tada je Stanija bila prva. Starleta, tako da, gospođo, ja se slažem sa vama da apsolutno ne treba graditi ni biti kopija ničija, nego prosto svoje ime i prezime, tako da sada je Slađa Lazić Poršelina Blinda i to je prosto moja etiketa. Slušaš, Janjuše, čujem sve. Tako da mi je drago, gospođo, što smo se pomirile. Ja nikoga ne mrzim, ali sad ovako nećemo, kažem ti neću te vrijeđam, ne mrzim nikoga. Nema potrebe, gospođo, evo da znate da silovanja nije bilo. Da ti kažem, ali dvije greške, tri su mi su realiti tvoj, nije sviti, kako vjetar duva okrećala ti se, e to mi se ne sviđa, to je odmah da ti kaže. Dobro, bitno je da vi podržavate Aleks. Kako vjetar duva. Jasno. Vi podržavate, rekli ste da gotivite Aleksa i Aleks se ne menja kako vetar duva, je li tako? Ma ne. Pa zašto sada, gospođo?
Ja postavljam direktno pitanje. Ja sam rekla, nisam fan. Ali volite, ja tako, sam bila fan Vladimira Tomovića. U zapravi, svake godine mene, prošle godine, bio mi je Dejan Dragović, bio mi je favorit. Ej, meni, pozdrav za Dekija. Deki, pozdrav. Deki, ove godine sam stvarno voljela da Aleksandar pobjedi, voljela bi da i Janju pobjedi, drago mi je bilo. A što Aleksandra pobjedi? Zašto je bila bivša devojka Dejana Dragojevića, je li tako? Molim. Jeste htjeli da pobjedi Aleksandra zato što je bila devojka Dejana Dragojevića? Ne, ne. A ne, evo dobro. Pa ne, mnogi su voljeli. Nima to što ona bila djevojka, to je bila, da ti kažem, to je moje mišljenje da oni su bili zajedno samo i podržala je porodica Dejanova, samo da se Dejan vrati i porodici, to su druge stvari koje neće da ulazim. Ali ja sa Aleksandri Gotjevim je, stvarno mi je draga. Onda je jako bitno što mene ne gotivite. Sve sam razumela, gospođo. Želim vam sve najlepše u životu. Vlađo, vidi, nemo, nije da ja tebe ne volim. Ne mazim nikoga, ja sam baš pozitivna osoba. A ti opet kaže, ne volim osobe koje... Kako vjetar duva, kako ide, kako vjetar duva. Naravno, u pravu ste, gospođo, tako kao... Ali nema što protiv tebe, ti si mam grevat i realiti... Kako misle kako vjetar duva, jel mogu da... Izvini, ja te pitam ovo, sada mi ovu temu, šta je bilo sa bebom Zola koja je dobio, jel dobio dijete sa onom Irinom, jel dobio? Ja sam u pravu uvek, gospođo, bila, ja znam da nije dobio bebu, ali to nema veze sa mnom. Nego ja prosto znam kada sam ovdje izjavila i kada sam rekla da je ta devojka, neću ni ime ni prezime da joj govorim. Ina Reisinger. Pa ne bih željela ni da kažem to ime i prezime. Da ne dobije reklamu preko tvog imena. Pa zamisli preko mog imena da neko dobije reklamu, gospođo. To niko ne zaslužuje. Tako da ko zasluži nije problem. Ali što se tiče mog imena i prezimena, neću ja pričati o nekim tamo nebitnim devojkama koje su ispale posle dve nedelje zadruge. Da su valjale za projekat i da su bile interesantne, narod bi ih naravno zavoleo. Ali ona je ispala posle 2-3 nedelje i sad hoće da se vrati, ne zna kako da se vrati, izmišlja tek rođenu bebu. A onda sada po storiju ta ista devojka izlazi i provodi se. Izmišlja tek rođenu bebu. Tako da sada po storijima... Izmišlja tek rođenu bebu. Tako je, izmišlja tek rođenu bebu. Tako da to meni nije normalno. Jao, sveta majko, daj mi. Čekaj, Janjuša, čovječe, nemoj mi se šetati. Šta mi ja, šta je ovo, brate moj? Ali ja isto mislim da nema, da nije bebe, ne postoji. Da li je, pa nema bebe, gospođo, ja sam bila u pravu, ali onda su mene novinari napali kako ja sam ljubomorna, kako sam ja napala devojku i tako. Pa realno bila si ljubomorna, pa napala si je, vidjela si kakav ti upad bio njen deo. Ne, ja prosto sam tako direktna i kažem šta se dešava i naravno opet sam ja na kraju bila u pravu. I rekla si, molim ti, reci, ipak sam ja njegova devojka. Darko, mene nacija voli baš iz tog razloga zato što sam ja iskrena i direktna. Jel smatraš da si miljenica nacije? Da, smatram da sam miljenica nacije, pogotovo kada sam izašla iz... reality, vidjela sam koliko me ljudi voli i koliko ljudi ponosno na mene, pogotovo moje Užice, koliko je, pa preponosni su na mene, tako da, šta da kažem. U tebe ide neki kršni crnogorac ovako, ti si Užica. O, vi hoćete zeta da mi nađete, jel? To jeste. Ne. Pa ne, nego gospođa, vi ste rekli, slušaj, Janjuše, vi hoćete zeta da mi daće. Ne, dečka, htjela sam to, nego niste, vi ste rekli da vaš sin... Šta je, Janjuše? Vi hoćete zeta da mi daće. Dečka, rekli ste da ja nisam za vašeg sina. Moram ja malo realiti igrati. Ja mislim, gospođa, da bi je vaš sin otreso vrlo rado. Bože, daleko bilo, mislila, mene... To da ti bude nešto snima. Možda bi je odveo na more za ruku da šeću dedu Krofne. Verovatno. Ili šećernu peru, nego Janjušu samo one stvari u glavi. E, sad Jaška da nešto pita. Ajde, da pitamoš Jaška pa da nastavimo dalje. Može, gospodin. Umorio me. A Jaško, nećemo da ja ne moram plako malo zmilo što ja stvarno sam mi drag. I hlađu, nije mi vrali onaj grela neki realiti jezim, ja nikoga ne mrzim, to ne može. Hvala, gospodin, pomirila sam se. Ja nikoga ne mrzim, volim sve naziv, poštujem i sve. Ovako, da te, da mi ovako hoću, mene je nešto mi je... Što je Anđela uradila, to niko ne podržava, normalan. I tako je ovijanje sve. Pa jebe mu...
ali neke stvari nije trebala da uradi. Pa ja... Na mlado se ja, to ne mogu, ono kažu mlade, za to se ne mogu da se Oste na to mi, ja gospodje, ne mogu da je mlada. Šećer će dobiti od nečeg pitanja. To što ljubila podržava to da, ali to je radila, to ne podržava. E sad, Janjuše, hoću, to sam mi pitala kad sam se uključivala, ovi da su bili ljudi učesnici, da mi za izmijenimo učenje, da mi ti kažeš iskreno mišljenje o Anđeli Đuričić. Dakle, pitanje je tvoje iskreno mišljenje o Anđeli Đuričić. Iskreno mišljenje, je li? Da. Pa, pošto sam, mene baš gotivite, gospođo, ja ću vam sad i reći onako iskreno, bez ironije. E, ovo jedva čekam da čujem. Evo samo malo do soka da popijemo, prostite gospođe, pošto na to pitanje ću morati da se spremim psihički. Kaže Oli jedno Nikšićko. A taj čovjek se brado, recimo u ramu šaljem paket Nikšićkog pošto, smije se, pogleda za njega. Kome šaljete paket? Ome brado mi za Janjušu i u publiku, šaljem u paket Nikšićkog. O, a što baš njemu? Tako, zakon njemu baš šaljem paket Nikšićkog. On vam je interesantan. Da. Dobro, eto, čekamo taj paket. Reci Janjuše, kako je mišljenje tvoje... Jasko. Kako je tvoje mišljenje o Anđeli Đuričić? E ovako, da počnem, gospođo, slušate li? Slušam, ajde, reći. Anđela Đuričić je jedna mlada djevojka koja je onako jednog finog fizičkog izgleda. Ja, Bože. Jedna djevojka koja je imala neke svoje... kako se zove, dobre strane u zadruzi Triđe, onako narod podržao i gdje su u njoj vidjeli jednu djevojku koja je iz Crne Gore, iz zemlje, gdje baš tako neke stvari onako nisu baš, mislim, u današnje vrijeme suđe i normalne, tako da gdje su u njoj vidjeli jednu djevojku koja je nešto što je dobro u realitiju i nešto što je van drugih djevojaka, ako me razumijete šta vam kažem. Onako je iznad svih drugih djevojaka koje su bile. Na kraju je nekim svojim tim, nekom svojom zaljubljenošću sebe ponizla i postala najgora. Da. Postala je najgora. Anđela Đuričić je jedna djevojka koja ima velike traume, a ona u suštini nije dobro uopšte. Anđela nije dobro, da kažem sad da je dobro, da je 100% spremna za neki, da kažeš, onako život. Ona vuče traume od svog privatnog života i ja je razumijem. Koji je nije trebala da iznosi, Janjuše, u petu. Šta ćeš u nekim situacijama možda i izleti i dosta, i nije ona to ni potencirala mnogo puta, iskreno da ti kažem. Mislim, jednostavno, desilo joj se, šta joj se desilo, nije ni lako, ne treba nikoga sad da kažeš ti, uvatiti i, znaš, ono, desilo se, šta da se radi i to je tako, jebi ga, dešava se svakome, jednostavno je, nije onakva kakva je bila, kako se predstavila i nekako je sebi ime stvorila ove sezone u negativno. Jeste. Znaš kako je, Janjuše, ja sam prošle godine nije trebala, mislim, moje mišljenje nije trebala iznositi u porodičnu tragediju. Znaš kako da mi... Ma nema tu šta, gospođo, da se iznosi, ne iznosi, to je... Ona je... Ma iznosio ti, ne iznosio sutra, to bi neko rekao i to bi izašlo kad tad. Ne bi, Janjuše, ne bi. A kako ne bi, gospodine? Pa nisam siguran zato što o tome se šuškalo. Šuškalo se u zadruzi, šuškalo se i napolju. I pa ja mislim da je čak negde možda ona to ispričala kako bi jednom za svagda stala na put spekulacijama šta se to desilo u njenom životu. Nije to sad, iskreno, nije to sad nešto što da se ne priča. Težina je s njima... Ja završi baš Janjuša. Izvinite, čovjek kod nas, znaš kako, manje sve ono, znate, to je tragedija i narod čutao, nije to komentarista. Ona je pričala Miću, tu prije, i Miću je rekao, ja sjećam u petice, da kad bude spredna za to, i onda je Darko i da fu podigao na pitanje, na vrnjara ne zna piće, ali se Darko, ona nije htjela da priča od tada o tome, tako Darko.
Nisam zaboravio, ona isprava nije htjela da o tome priča, prosto i ja je apsolutno razumem. Kada je osjetila da je trenutak, ona je nekako smogla snage i to podelila sa najpre ljudima sa kojim je živjela u Beloj kući. Da, sjećam se. Ali ipak moje mišljenje, tako, to je moje mišljenje, ne svak ima pravo, ali to nije trebalo. Isto je ne bi, možda se ne bi ovaj, sad ne znam, moje sigurno je 90%, ne znam, ali mislim da nije ona pričala ovaj Miću i da nije to umila, da i nije pričala, možda bi manje, kasnije se možda saznalo, možda i to ne znam stvarno, ali u odnosu petici i šestica, to je dva, ne znam, kada se o prvu peticu, ona je moja velika moralista bila, ona je ozruje, stvarala, napadala, i ono mimo i ono, je stvarno pratim razlog, imam vremena, tako da čekam u veliciju i pratim sve normalno, ali u šesticu je napravila, dobro zaljubila se, sve razumije. Ajde, opet sam razmišljala nešto strano sa sobom, da nije neka igra, neki realist. I onda se pojavila Ana Ćurčić, koja je manipulatorka, polirant, ne znam što, neću da vrijeđam ženu, ona je možda preživjela to neko nasilje, ali gdje je bila, brate mili, to za vrijeme početka tog nasilja, došao na televiziju, ispravlja krive Drine. Nani mi se toga, to se završava, znate gdje i kako i što, ima žrtva, bilo još, ali se to završava, zna i gdje i na koje mjesto se javi i sve se to radi. Ali doći, ono, ja u Ani nemam lijepo mišljenje, to ne, ni u Anđeli nemam lijepo mišljenje, ako je moja trnogosta, jer njezini postupci dovode toga da ja ne mogu lijepo njoj misli, odnosno na Petriću, na koje je moralist, stvarno, kodeks je stvarno, porodičnog vaspitanja, u doći rana uvijek, na vrijeme ustajala, uredna i sve. Ove godine je to se zavudno i začerano i oblačeno i sve, i šminkanje i frizure, kad je uradila neke stvari koje se naši, ne znam, ne mogu, ne znači koji ja zbog toga baš i komentariše, pozdrav za svi koji me znaju s jutra koji će me pitaju, jer si upijeno bila na televiziji, upričala. Pozdrav, kome god se osmrca. I to ne zna. Tako da o Anđeli ne mogu imat, da kažem nešto, ja još mi je to provuka na svoj način, to ga razumijem. Da sam ja učesnik bila zadruge, ja ne znam, toko bi me izvoža izvela iz kata ili to, jer to ne podržavam, ni malo. Au, gospođo, moram vam nešto reći. Reći. Kako bi bilo dobro kad bi mi neko neku pljeskavicu donio sad da pojedem, sad na reklamama, znači... E, Boga mi, Janjuče, da si mi bliži, ovdje slobodno bi ja biti donio sve studije. Molim ti se, kad bi neko ovdje došao sad da mi jednu pljeskavicu neđe uzme, sad će i reklame za desetak minuta da pojedem. A ima pitanje, imaš, Janjuče, da nećeš opet Mišić? Ne znam, gospođe, ove sezone, ove godine, ne znam da li ću, Bogom, ali kad dođem, javit ću vam se obavezno. A ja sam zijavila si na nje, možda se sjećaš, ja komentarišem na tvoj, sam nijesi nas, možda da si zaboravio. Kako vam profil beše, oprostite, gospođo? Molim. Kako profil beše na Instagramu? Ljubica, 2011. A to ste vi? Da. Pa daj, tako recite, bre, čovječe, joj. Pa kako ne znam, bre, često vam ja odgovorim na poruku. E, tako, moj dobri Janjuše. Imaš fino dijete i vraći se na finoj ženi i tako i dalje i sada i sada. I ona ga lomi. Klađo, nemoj da se ljuti, samo rekao sam ti moje mišljenje, ja tebe ne mrzim, Klađo. Naravno, gospođo, sve sam razumela. Ništa ne... E, samo ti, što se tiče morali, to je to svaka čast, kidam kapu, ti si pokazala, ali neke to je ono, znaš... Najbitnije je to za moral, gospođo. I to mi se ne sviđa. Ja imam svoje mišljenje, svoje izgažem ti ukazujem. Ovo bez ja držim se jedno jedne priče, to mi toliko je toliko zasmetalo i sve. Ali nisam ničiji fan, bila sam samo fan Vladimira Tomović. Odmah da se ogradim, Vladimira sam stvarno i veliki fan sam bila.
i pozdravlja ga sada ko gleda, Vladimira Tomovića, ministra učesnika. Janjuš ga poznajem, ti ga ne znaš, Vlađe, da ko ga zna. E tako, Janjuša isto... Hvala vam, Ljubice, mnogo što ste nam se javili. Njegove dosjetke, njegove žale, a ne svađu i okovananje. Eto, tu se vidjet ćemo šta ćemo ove noći slušati. Ono je ono na svoj način. Što je Janjuš da se zezda, da se ono zezate, da se čalite. Ali vidjet ćemo da li će se zezati kada mu budu stigla ova pitanja sa Twittera. Hvala vam, Ljubice, mnogo, pozdravite nam Nikšić. Filip Janković sa Twittera kaže, pita zapravo koliko se Poršelina iscenkala za fake sat. Jao Bože, daleko bilo. Pa pričala sam i od prošloj emisiji za sat, tako da moj sat nije fake. Možeš da gledaš, dečko, i da naravno, neću da kažem da umireš, ali eto. Da paraš oči, tako je. Marija Stipić kaže, Slađo, jesi li to ti? Jedva te prepoznah. Procvetala si od kad si sa bebicom, pozlatila se. Šta kažu Macanovići, jel si dobrodošla? Pa naravno da je dobrodošla jedna devojka kao što sam ja, normalna, kulturna, lepa. To sam ono što sam baš pokazala u Zadruzi 6, tako da, eto, blistam kao i uvijek. Zoran Mitić kaže, pričaju ljudi kad Janjuš plati nekom piću u kafiću, ode posle u toalet i plače pola sata. Ko kaže to? Zoran... Janjuše, je li istina ovo? Je li istina ovo? Da imaš zmiju u džepu? Imam, zato dinara nemam. 300.000 sam potrošio za 2 godine kukavče. Kuku majko, Janjuš. Filip Janković kaže, da li je Beboni provozao Slađu busom? Je li to ovaj što je meni postavio pitanje? Ne. Nije, bebica me samo vozio kvadom. Samo kvadom? Ne znam, za bus. Bus plus, jel? Kaže, cetak za novetak, Cana Savić 92, tako je upisana. Kaže, ova Slađana sa periferije grada pati od kompleksa više vrednosti. Kakvi je apartmani na Zlatiboru? Nema ona ništa osim ovog tela. Kraljevica oženjenih. Mali je grad u kom živi, sve se zna. Ne kelji se i ne laži. Pa baš zato što se sve zna, možeš slobodno da odeš u moj mali grad. Ja ne živim na periferiji, živim u Užicu, u jednom mestu Pora, to je 5 minuta od grada, ako baš znaš. I hvala ti što misliš da se foliram, kezim se, zato što mi je jako lepo u životu, tako da mali je grad, u njemu sve se zna. Baš pa evo, ona kaže da se zna da si kraljevica oženjenih. Bože, daleko bilo, naravno da nije, Darko. Da si bila neka s nekim oženjenim? Pa nikada nisam bila. A da si znala? Pa ne, nisam bila sa oženjenim muškarcima, pošto ja sve to lepo vidim, saznam. Da. Nikada nisam bila sa nekima da ne znamo o njemu sve. Jel nečija žena nekada plakala zbog tebe? Nikada, apsolutno. I to ja nisam ni podržala u Zadruzi. Zato što sam bila na strani Ane Ćurčić. E, Zoran Mitić, ovaj koji je rekao da plačeš u toaletu. Ju, taj te baš ne voliš. Kaže, pitanje za Janjuša. Otišao si sa bivšom ženom i ćerkom na more. Kako si nalazio vremena da maltretiraš mlade devojke po kafićima? Bože, kak' isto kreteni, jebno. Šta si radio po kafićima? I mene zanima. Si pravio neke kerefeke? Bože, dragi, to je ono što meni neko kaže, ti zarađuješ tamo pare, boli te uvo lagano, ti je u realitiju. E, vidiš, i onda ti možeš da ovako neki kreten, ko što taj teletabis... Dobro, on postavlja pitanje, čovje. Janjuš. Pa mislim, šta da mu kažem? Da mu kažem divan si. Pa ne, nego ako laže odgovoriš, nisam maltretirao devojke po kafićima, ovo su neke trače. Mislim, nek postavi još opet neko pitanje. Ambivalentna kaže, Jaško ogorčen što nije pobedio, pa mu svako kriv. Nikako da okrivi te njegove kraljice, slabo glasale. Da, baš sam se potresao što nisam pobedio, iskreno, jedva sam otišao na letovanje. Božidar Šmit kaže, Janjuše, jel si sredio kurije oko, pa nisi mogao ništa da radiš u Zadruzi, bio si jako hendikepiran zbog toga? Kurije oči ne mogu da se srede, baš sam bio oko dosta, uvijek će se vraćaju i ščupam dalje baš dosta to, ali nešto, ne znam zašto se non stop vraćaju, ova lijeva noga mi je baš onako malo bolje. Može Slađa neki melem sa Zlatiborom. Ali sam to onaj, mislim, okej mi je, brate, ova me noga malo zebala. Dobro, ne moramo sad uzimati. Ne znam, jedino ako nije poželao da mu pokažem kurije oči. Ne moraš.
Janjuše, priznaj da bi ti bez zadruge, da bi ti bez zadruge bio nula. Ne glumi da ti je dosadilo. Kao prvo, čoveče, ti bi umro od gladi jer si lenj i nesposoban da radiš i zaradiš, a kao drugo, devojki bi mogao samo da sanjaš nema love, nema cura. Mislim, ovom kretenu bih rekao je dok nisam ušao u reality, kako se zove taj? E, čekaj sad da nađem. Molim te, vidi kako se zove. Da ga blokiram. Zove se Minnie Mouse. Pa vidiš, Minnie Mouse, da ti kažem jednu stvar. Nadamo se da će Janjuš biti pristojniji u nastavku ove emisije. Idemo na reklame pa nastavljamo.